Da li ste ikada čuli za brak u kojem jedan supružnik postavlja pravila, a drugi ga ostavi bez teksta jednim jedinim odgovorom? Pa, ova priča će vas iznenaditi i nasmejati do suza. Pogledajte do kraja, nećete zažaliti, bilo je to veče nakon venčanja. Mladenci su se vratili sa putovanja, još uvek uzbuđeni zbog novog početka. Stan je bio lepo uređen, mirisao je na sveće i sveže cveće koje su gosti ostavili na poklon. Na stolu su još stajali ostaci svadbene torte, a u vazduhu se osjećao spokojan mir. Sve je delovalo idilično, kao savršen početak zajedničkog života. Muž je sedeo u fotelji, sa ozbiljnim izrazom lica, i pozvao svoju ženu da sedne pored njega. Njegova žena, Ana, još uvek u beloj haljini sa svadbenog prijema, pogledala ga je radoznalo, ali je primetila njegov ozbiljan izraz lica. Draga, sada smo u braku, tako da je vreme da popričamo o pravilima u našoj porodici. Da ne bismo dolazili u nepotrebne nesuglasice, želim da stavim tačke na i. Imam samo 3 pravila. Njegova supruga, i dalje nasmejana i opuštena, znala je da sledi nešto što nije očekivala, ali mu je pružila priliku da se izrazi. Prekrstila je noge, naslonila se na naslon i pažljivo slušala, prateći svaki njegov pokret. Prvo pravilo, rekao je samouvereno, svakog četvrtka sa drugarima igram fudbal. Kiša, sneg, oluja, nema veze, ja idem na fudbal. Jasno, žena je klimnula glavom, bez posebne reakcije, i nastavila da ga posmatra s blagim osmehom. Dobro. Drugo pravilo, petak je rezervisan za izlazak u bar s prijateljima. To je, također, u redu. Naravno, odgovorila je mirno, sa blagim osmehom na licu, i uzela gutlje vina koje je bilo u čaši pored nje. Muž je bio pomalo iznenađen njenom smirenošću, ali je nastavio dalje, osjećajući sve veću sigurnost u svojoj reči. I treće pravilo, bez obzira na sve loše vreme, zemljotres, rođendan tvoje mame svake subote sam na pecanju. Da li je i to jasno? Njegova supruga je podigla obrve, ali nije delovala iznenađeno. Samo je klimnula glavom i rekla, i jasno. Muž se malo nagnuo napred, očekujući da će možda uslediti neki prigovor, ali kada ga nije bilo, odlučio je da je pita direktno, i samo to. Ništa više ne želiš da kažeš? Možda imaš neki prigovor? Ili možda i ti imaš svoja pravila? Ona je duboko udahnula, lagano se nasmijala i rekla, i ne, sve je u redu. Što se tiče pravila, imam samo jedno. Muž se opustio, misleći da će biti nešto lako prihvatljivo, i svako veče u 10 sati ja imam seks. Da li je moj muž kod kuće ili ne, meni je apsolutno svejedno, kod mene je vreme za seks. Tišina. Muž je ostao bez teksta. Njegov izraz lica, koji je do tada bio pun samopouzdanja, sada je poprimio sasvim novu boju. Gledao je svoju suprugu širom otvorenih očiju, pokušavajući da pronađe reči. Žena je ustala, zadovoljna njegovom reakcijom, polako mu prišla, spustila mu ruku na rame i nasmijala se. I dragi, nadam se da su pravila jasna. Muž je progutao knedlu. Odjednom su fudbal, bar i pecanje delovali daleko manje bitno, dok je ona odlazila u drugu sobu, ostavljajući ga da razmišlja o njenim rečima. On je uzdahnuo i naslonio se na naslon fotelje. Pomisao da je možda precenio svoju sposobnost donošenja jednostranih odluka sada mu se činila sve očiglednijom. Sljedećih nekoliko dana muž je pokušao da se ponaša kao da se ništa nije desilo, ali mu je to bilo sve teže. Počeo je da razmišlja da li je možda i on trebao da je pita šta ona želi od njihovog braka. U međuvremenu, Ana je nastavila sa svojim uobičajenim aktivnostima, pospremala je stan, pripremala ukusne obroke i svako veče se spremala za spavanje u isto vreme. Muž je sve češće primećivao kako ona odiše samopouzdanjem i ne deluje uznemirenost zbog njegovih pravila.
Nedjelju dana kasnije, kada je došao četvrtak i kada je trebalo da ide na fudbal, pogledao je svoju suprugu dok je spremala večeru. Umjesto da izgovori uobičajenu rečenicu o fudbalu, prišao joj je i rekao: "Draga, mogu li večeras ostati kod kuće sa tobom?" Ana se nasmejala i poljubila ga u obraz. Naravno, ljubavi. Mislim da si upravo shvatio suštinu braka. Te večeri su sedeli na sofi, razgovarali o svemu i svačemu, gledali omiljeni film i smejali se. Bilo mu je jasno da pravila nisu ono što drži brak stabilnim, već međusobno poštovanje, kompromis i ljubav. Kako su prolazile nedjelje, muž je sve više primećivao koliko uživa u zajedničkom vremenu sa suprugom. Izlasci sa drugarima i pecanje su mu i dalje bili dragi, ali sada je imao drugačiji pogled na sve. Umjesto da nameće pravila, počeo je da traži balans i dogovor. Jednog jutra, dok su zajedno pile kafu, nežno je uhvatio Aninu ruku i rekao: "Znaš, mislim da si ti mnogo pametnija nego što sam mislio." Ana se samo nasmejala, uzela gutlje kefi i kroz šalu rekla: "Dobrodošao u brak, dragi moj." Muž je tada shvatio: brak nije stvar kontrole ili pravila. Brak je partnerski odnos u kojem oboje treba da budu srećni i zadovoljni. Njihova priča je tek počinjala, ali sada su oboje znali da će je graditi zajedno, korak po korak. Šta vi mislite o ovoj situaciji? Da li je žena reagovala na pravi način? Ostavite svoje mišljenje u komentarima i ne zaboravite da lajkujete i podelite ovu priču sa prijateljima.